Šta je obeležio proteklu nedelju? Izvukao sam par stvari. Prva je slagalica iz koje stalno mi skaču neki biseri. Ovo što ćemo sad videti je aktuelo ovih dana, ali stvar se desila pre nekoliko meseci, ali stvarno prejako. Ajde da počnemo sa ovim. U prevodu s engleskog, ime te muzičke grupe glasi Tamno ljubičasto. O kojoj je grupi reč? Reč je o grupi, Dragane? Guns N' Roses. Deep Purple. Ja. Pa normalno. A što koja druga grupa može da bude? Realno. Ok, bravo za Gunse. A sad jedan, pričao sam o novinarima prošli put i stvarno je tu haos. Ovo je isto neki prilog čini se podom nove godine. Eto kad se neko malo slovo tu zakoči, zameni, ubaci. U središtu Zagreba vidjeli smo sinoć i u drugim gradovima. Su i brojni građani sinoć na društvenim mrežama podijelili fotografije posljednjeg pička, posljednjeg pića. Okej, hoćemo na pičke posle da idemo. Pa ne, sad može da se... Sutra pičke... Na tri posle, da. Sutra možemo pičke popiti do... Ne, kad su moje mere? Od petka. Do 17 časa. Dakle, pičke, vaše pičke popite na miru. I na uzdravlje. U zdravlje. E, moram da pohvalim, da se zahvalim Nadi Topčagić. Stigo mi je parfem iz Nemačke, Tom Ford, i stiglo je ovo od Nade, piše Jabukovača, i Nada top. Normalno da je Nada top, jer sve neko da proba Nadinu Jabukovaču, a? Sipe, bre. I dare you. Možda ćemo onda saznati i dobiti odgovore na mnoga pitanja. Probat ću ja, onda odak odmah u Space Shuttle. Tako je, u Space Shuttle, što bi rekla Nada. Hvala Nado, stigo je parfem, pozdrav za Nemačku. Nada top, Jabukovača 2000, ja sam malo razmazu. Ne znam koje godine, da li 18. Evo, divno, stvarno. I, e sad, svi ste ovde pevači, sve dušice. Da li ste čuli za pesmu Maherka? Jok. I kakvi ste vi to muzičari? Kakvi ste vi to muzičari? Besposlenje. E, molim vas, obratite pažnju. Prva je obradila temu, ozbiljnu, hit u najavi. Molim vas da dobro pogledate i poslušate ovo što ću vam pustiti. Ne zovu me za džabe Maherka, ko zna ovaj biznis bolje nego ja. Sve sam sama stekla, ko krade ta ima, ko rizikuje taj dobija. Od 6 do 3 da radim ja ne umem, kako se ljudi muče ne razumem. Rob za ceo život, krediti do guše, kući džep pune pa dobiju reume. Ja nemam više škole, ali imam šta hoću, akciju spreman da nju delujem noću. Moje je radno vreme, nekad 5 minuta, šta ću kad za lovu, laka mi je ruka. Jel moguće? To je zabavno. Jel da? E, to je, pišeš ti takve pesme? Apsolutno. Ja ću sigurno da pišem u novom studiju kad bude bilo i ovakve. I ovakve, ali čekaj, sad pitam, evo, Editar, bi ti pa lapo je neka napišeš tekst kako stil opao? A ne ono lopov da kradeš tuđa srca, nego kao lopov kradeš pare da bi živo bolje. Pa ne bi ja da prilazim ovome, ovo je remek delo. Remek delo, da. Pa jeste, realno. Nedostižno je. Nedostižno, apsolutno. Maherka, ja stara bi, ovo moramo zbiljno poslušati celu pesmu, ovo je ipak preozbiljno. Preozbiljno. Ja ću da skinem posle za kola da slušam. Da pozim, da analiziram sve, zašto i zbog čega. Ne, ovo je baš, baš, ono, topčina, topčina. Edita, gde ti, kad pišeš tekstove, gde, kako ono kao, jel priča, znaš sam na pitanje, kao, stvarno, nešto ti sama kao si, istripuješ ili neku svoju priču ispričaš ili šta? Pa istripujem se. Mislim, nisam ni znala da to, to sam sad dok je bio karantine, što me onako ponelo. Uglavnom, ja od Malena piskaram, imam svoje dnevnike, pišem čuda neka svoja, ali ovako, pesmice kao pesmice, iskreno, ovim putem pozdravljam Cviju, on mi je nekako, on me uveo to. On mi je rekao, pa da, kao, zašto ne pišeš sama, kao talentovana, sigurno možeš, probaj, skini bitove, i onda sam skinula i tako lupala neke melodije, tekstove, i ja kažem, Marini, nemoj, Marina, da snimaš, veruj mi, ona kaže, šali se. Ne, lepo je ispalo to, koliko se ja premetio. Jeste, jeste. A dobro, vidi, Cvija realno piše najbolje tekstove. Budi svesna da nisi grešna ako priđeš i malo koketiraš. Najbolji stih ikada, rap muzike. Ali dobro, drugom prilikom ćemo o tome.